Gradsko veće je upravo donelo odluku o obrazovanju Saveta za populacionu politiku grada Pirota i to jeste veoma važna tema zato što svesni smo kakva je situacija, da sve manje mladih ljudi, sve manje dece i po tom pitanju stvarno nešto ozbiljno mora da se učini i da se reaguje i upravo to će biti zadatak ovog Saveta za populacionu politiku, da razmatra i predlaže mere za unapređenje populacione politike, da prati stanje u oblasti populacione politike, da usklađuje odluke donešene na republičkom nivou sa lokalnim nivom, tako da mislim da će ovaj savet imati puno posla.